Versace. Ukoliko vas je zanimalo kako izgleda originalno pakovanje kada kupujete sunčane naočare ovog brenda, sad ćemo vam pojasniti u par koraka kako da znate da je originalan model. Kao što možete da primetite, imate ovako ovu futrolu koja je na preklop i imate klasične varijante, bela i crna kombinacija boje. Sad neki modeli koji su malo veći, masivniji, zahtevaju malo veće i dublje futrole, u tom slučaju to bi bilo ili bela ili crna. Neki manji modeli mogu i da stanu i u ovu futrolu. Kako bi znali da je ispravan i da je kvalitetan proizvod, da ste kupili original, sad ćemo vam pokazati šta dobijate u originalnoj futroli. Sad ćemo vam otvoriti. Unutra su njihovi originalni sertifikati koji vam pokazuju da ste kupili original, znači govore o autentičnosti samog proizvoda, njihova originalna krpica. I nadamo se da smo vam pojasnili u par koraka kako to funkcioniše.